Znači, što se tiče mene, simi streamera, čemu to i mojih klipova, znači što se tiče simi klipova i čemu to streamova, možete da klipujete sve živo, znači sve možete da klipujete, sve. Znači, da li ja opsovo nešto, da li ja nešto novo mi TV, da li ovo, da li ono, znači, kod mene je dozvoljeno klipovanje, znači, kod mene možete da klipujete što hoćete i vi zarađujete preko mene, nije problem jer ja, vi meni donosite zaradu što neko od vas ne bi zaradio, razumeš, jer ovi klipatori, brate, realno uzimaju sigurno jedno 500.000 evra, razumeš, mesečno, neko uzima 300, neko 400, 500, nije to loše, razumeš, znači, sve može da se klipa kod mene, ali, ima jedna stvar što ne sme da se klipa, mislim, ne da ne sme, nego meni bi bilo to glupo, kao što bi neko klipao, kocka dobitke, ne zbog mene, jer vi možete dobiti strajk. Tako da ljudi moji, kod mene možete sve da klipujete, eto to iskreno da kažem, ali kocka po meni je zabranjena, ne sjače, ne stvar ljudi, znači možete klipati što hoćete, boli me kurac, vi zarađujete na meni, što da ne, ja isto,